Netransparentnost vlasništva, privatizacija, cenzura i autocenzura, tabloidizacija, to su ključni problemi srpskih medija. Tako bar kaže i tako se bar navodi u savetu, u izveštaju Saveta za borbu protiv korupcije. Sličan izveštaj imali smo i 2011. godine, svi se sećamo izveštaja Verice Barać. I u tom izveštaju čini mi se da su bili vrlo slični problemi. Šta se za ovih 5 godina dešavalo? Da li smo napredovali ili nazadovali? Tada je 2011. godine vlast uglavnom bojkotovala i nije reagovala na izveštaj. Nije ga bilo čak ni u medijima. Ovoga puta ministar Tasovac kaže da je izveštaj pun grešaka. Da li će vlast ovoga puta krenuti u diskreditaciju izveštaja? Ove večeri sa nama gospođa koja je imala ključan doprinos u izradi ovog izveštaja, gospođa koja po hrabrosti, moram da priznam, nedavno me podsjetila na gospođu Vericu Barać. Napisala je i knjigu koju je posvetila Verici Barać. Nedavno je održana i javna tribina, implementacija preporuka iz izveštaja o vlasničkoj strukturi i kontroli medija. O svemu tome večeras govorimo sa Miroslavom Milenović, koja je članica Saveta za borbu protiv korupcije. Dobro večer i dobro došli u studio Niške televizije. Hvala na pozivu. Izveštaj je početkom marta predstavljen javnosti, evo kreću i reakcije. Šta je vaš komentar? Šta se promenilo u ovih 5 godina od izveštaja Verice Barać? Naš izveštaj iz 2011. godine i ovaj iz sredine februara 2015. zapravo pokazuje da je novo, da ništa nije novo. Sve boljke koje su apostrofirane u izveštaju iz 2011. one postoje i sada. U izveštaju iz 2011. pričali smo o netransparentnom medijskom vlasništvu, o njemu pričamo i danas, o političarima koji imaju medije, o njima pričamo i danas, o netransparentnom finansiranju, o njemu pričamo i danas, o cenzuri i o tabloidizaciji i danas pričamo. Možda danas pričamo još samo o autocenzuri o kojoj nismo pričali te 2011. Ajmo da krenemo segment po segment. Što se tiče transparentnosti vlasništva, 2011. 50% medije je imalo netransparentno vlasništvo. Sada je taj procenat, čini mi se, još gori. Kakva je sada situacija? Pa, vrlo približan, da kažem. Tu sada mi smo malo širi segment obuhvatili nego u izveštaju 2011. godine, ali boljke su potpuno iste. Mi imamo problem da zapravo ne znamo ko su vlasnici naših medija. U jednom delu medija mi imamo ljude koji se predstavljaju kao vlasnici, a da zapravo su pravi vlasnici skriveni iza tih ljudi i da zaposleni na televizijama ili u tim novinama tačno znaju ko im je gazda, a da u nadležnim registrima su upisana neka druga fizička lica. Evo recimo, da li vi znate ko je vlasnik najstarijeg srpskog štampanog lista Politike koja postoji duže od jednog veka? Ko je vlasnik Politike? Pa ja mogu to ovako malo duže da ispričam. Ono što mene plaši to je da premijera ne interesuje ko je vlasnik Politike i to je nešto gde ja lično nisam mirna. Ali po pitanju Politike, Dnevnika i Večernjih novosti mi zapravo ne znamo ko su vlasnici. Savet je u okviru dokumentacije koju je prikupio o vlasništvu Politike mogao samo da zaključi da nije prikupio dokaze da je gospodin Bogićević vlasnik. Mi smo prikupili podatke koji govore da je jedna ruska kompanija osnovana sa vrlo smešnim osnivačkim kapitalom, gde je jedno fizičko lice iz Srbije vlasnik, a drugo fizičko lice direktor, gde na toj adresi postoji samo poštansko sanduče i ne postoji apsolutno nikakav pokazatelj da firma živi i da je firma živa. To nas sve navodi da se radi pre svega o fantom firmi. A kada se radi o fantom firmi, mi zapravo i ne znamo ko je vlasnik. I sad za nas može to da bude fantom firma, ali za represivne organe Republike Srbije, za tužilaštvo, za policiju, prosto je neverovatno da zajedno sa svojim kolegama ne mogu da istraže ko je vlasnik. Jer neko je nekom nešto platio za neke udele, pa ja s obzirom na moje zvanje i ono čime se bavim, novac ostavlja trag, tako da sam potpuno sigurna da se može utvrditi ko je platio. Kakva je situacija sa elektronskim medijima? Ko je vlasnik televizije B92? I tu postoje mnoge dileme. Da li je isti vlasnik nacionalnih televizija B92 i Prva? Mi smo došli do zaključka da jeste. Ali to je bilo protivzakonito u tom trenutku. Naravno, i tu je sada pitanje za komisiju zbog čega postupak o koncentraciji vlasništva je otvorila
tek 2014. godine, posle dopisa Saveta nekoliko dana, da nas izvesti šta je uradila uopšte po tom, o tom slučaju, jel? Oni su tek tada otvorili taj postupak. Radi se u istom vlasniku i ja bih samo skrenula pažnju da novim setom medijskih zakona mi imamo vrlo problematično utvrđivanje koncentracije preko gledanosti, a da pritom nismo utvrdili niti kriterijume šta znači gledanost, niti imamo nezavisne agencije koje to mogu da utvrde, gotovo se sve će se završavati, ja mislim, onako što bi rekao ministar Tasovac, kako ko osjeća gledanost. Ali ministar kaže da ima puno grešaka u tom vašem izveštaju, ali nije rekao koje su to grešake. Gde ste grešili? Imali grešaka? Pa da vam kaže nešto, ko radite i greši. Prema tome, pričati o tome da nema ni jedne greške je suludo. 170 strana, puno podataka. Ali sredinom februara mi smo imali sastanak sa ministrom Tasovcem i njegovim državnim sekretarom Sašom Mirkovićem. Gotovo 4 sata članovi saveta su imali razgovor sa njima oko ovog izveštaja i nama je tada rečeno da ćemo vrlo brzo dobiti primedbe, da ih ima jako mnogo. Da napomenem da je posle toga marta meseca bilo na odboru za informisanje parlamenta Republike Srbije da smo se našli za istim stolom, gde opet nismo čuli ništa o tim famoznim greškama i propustima, da je to gotovo 3 meseca posle izveštaja nemamo ni pisma ni razglednice od nadležnog ministra ili ministarstva, a da se sada pojavljuje, eto u toj emisiji u kojoj je gostovao, da je izjavio da je izveštaj prepun grešaka. Pa ja, pravo da vam kažem, željno očekujem, jer kao i uvek, verujem, iskreno verujem u razmenu mišljenja, iskreno verujem u debatu, i iskreno verujem da ako postoje neke greške, da ćemo se zadovoljstvom da ih otklonimo. A kada smo već kod emisija, ne znam da li ste pratili emisiju u kojoj je gostovao državni sekretar Ministarstva kulture i informisanja, bio je to jutarnji program televizije N1 Saša Mirković, koji je bivši predsjednik Asocijacije nezavisnih elektronskih medija, bivši suvlasnik televizije B92, član radne grupe za izradu medijskih zakona, bivši pomoćnik ministra kulture i informisanja i aktualni državni sekretar Ministarstva kulture. Mnogo toga u jednoj osobi. Da, da, pa očigledno. Očigledno se radi o sposobnosti. Da li ste čuli da je on u toj emisiji rekao da Ministarstvo kulture i informisanja sprovodi medijsku politiku medijske koalicije? Čuli ste za medijsku koaliciju? Da, jesam i moram da kažem da mi nije jasna ta izjava i da se sve nadam da je imao tremu. Ne razumem je. Ima zaista mnogo informacija vezanih za nove medijske zakone, oni su najavljivani kao reformski i govorilo se da će to maltene rešiti sve naše probleme u medijskoj sferi. Nadam se da je cilj svakog medijskog zakona veća sloboda informisanja. Međutim, medijski zakoni su već godinu dana skoro na snazi, a mi imamo izveštaje i Amnesty Internationala, i Reportera bez granica, i Freedom House-a da medijske slobode u Srbiji ne da su bolje u odnosu na prethodni period, nego imamo negativnu tendenciju. Zašto je to tako? Da, nazadujemo i to opasno nazadujemo i nazadujemo u godini u kojoj smo usvojili te, da tako kažemo, proevropske i reformske zakone. Pa to je još jedan dokaz da zakoni sami po sebi nisu dovoljni. Nije dovoljno da štiklirate određene kućice, morate i da implementirate određene stvari, morate da znate pre svega šta radite, da razumete i da slušate struku. I mislim da ovoga puta to jako mnogo nedostaje. Ne možemo sporiti da zakoni jesu proevropski, ali prosto mislim da je nedostajalo još nešto, a to nešto, pa eto, prepustimo analizi Saveta za borbu protiv korupcije u sledećih par meseci, da uđe malo dublje, da izanalizira te zakone i zakonska rešenja, da izanalizira podzakonska akta, da izanalizira šta je to donelo i kako je učešće bilo lobističkih grupa uopšte na donošenje tog zakona. Jasno je da su pomaci napravljeni, nema sumnje, ali nekako mi se čini da naročito Ministarstvo kulture i informisanja mora da razume da proleće ne stiže samo sa usvajanjem zakona, da mora to
mnogo dublje da se posmatra. Vi ste sigurno svesni da su medijski zakoni podjednako važni za građane Beograda, Novog Sada, ali i građane Niša u kome ste danas. Medijska studija koja je izrađena 2010. godine predviđala je, i to su radili stručnjaci Evropske unije, finansirala Evropska unija, ona je preporučivala u Srbiji od 10 do 15 regionalnih javnih servisa. To je dokument koji svako može da vidi. 2011. godine, 28. septembra, vlada Srbije usvojila je medijsku strategiju koja je predviđala 6 regionalnih javnih servisa. Ta medijska strategija važi do 2016. godine. Ona je i trenutno važeća. Da, napuštena. Šta mislite, zbog čega nije ispoštovana? Da li ste analizirali možda i sednice radnih grupa, zašto su neki članovi veoma ugledni napustili tu radnu grupu? Da, nismo analizirali i moram da kažem da ćemo se time baviti. Očigledno smo sa ovim izveštajem otvorili Pandorinu kutiju za koju nismo ni bili svesni da je Pandorina kutija. Ali ono što moram da kažem, da pomaci jesu mali, ali ovo je toliko osetljiva sfera za jedno razvijanje demokratskog društva, za celokupno društvo, da stvarno mediji i sami moraju, i sami novinari moraju stvari da uzmu u svoje ruke i da prosto ta njihova struka postane struka sa velikim slovom S. Mi ćemo se baviti u okviru naših nadležnosti. Ali znate kolike su plate novinara? Plate novinara su, recimo, na jugu Srbije. Radio je Sindikat novinara Srbije istraživanje. U Beogradu i u Vojvodini prosječna novinarska plata je 40.000 dinara. Na jugu Srbije, odnosno južno od Beograda, je to 20.000 dinara. Kako privući ljude sa sedmim stepenom, obrazovane, stručne, da se bave ovom profesijom? Oni nemaju ni radni staž, nisu prijavljeni, nemaju pravo na sindikalno organizovanje. Znači, o tome nema spora. Uopšte, život u državi Srbiji je ekstremno težak. Ja sam dobila jednu fotografiju sa jedne beogradske pijace gde na trešnjama piše jedna trešnja 4 dinara. Ja se ne sećam, imam dovoljan broj godina, ne sećam se kad sam bila mala da su se kupovale na komad, pa ono za minđuše vam treba 4 trešnje. Znači, mi živimo u teškom vremenu, u jednoj poprilično devastiranoj državi, u jednoj državi u kojoj mediji ne kontrolišu vlast, već vlast kontroliše medije, u jednoj državi gde, nažalost, pričamo o tabloidizaciji kao stilu pisanja pojedinih medija, gde, nažalost, pričamo o cenzuri i autocenzuri. Autocenzura neminovno dolazi kao poslednji stadijum cenzure, ali neminovno dolazi uz težak život, siromaštvo i bedu. Kada vi znate, kada izgubite posao, ne da nećete imati posao u tom mediju, nego da nećete imati posao nigde. Imamo tu i odlične primere. Naravno, i meni je to potpuno jasno i mojim kolegama iz Saveta za borbu protiv korupcije je to jako jasno. Zbog toga smo i pisali o tome da to nije samo stvar novinara i novinarskih udruženja, da država mora da obezbedi slobodu izražavanja, slobodu govora, slobodu pisanja, da je to obaveza aktuelne vlasti da to obezbedi. Ne mogu se novinari boriti da mogu slobodno da pišu i da zbog toga gube svoju egzistenciju, da gube svoj posao, a da ne pričam da gube i život. Ali, gospođo Milenović, vi shvatate i nas novinare sa lokala, kada beogradski najugledniji novinari prođu kako su prošli, šta mi da se nadamo u nekom Nišu, Vranju ili Bujanovcu? Naravno. To je poruka svima nam. To jeste poruka svima vama. To nije samo poruka svima vama, to je poruka svima nama. Jer ako jedan ugledni novinar može da izgubi emisiju, onda... Najgledaniju. Onda vrlo verovatno i ja ne moram više da budem član Saveta za borbu protiv korupcije. Pritisci su na svim nivoima prisutni. Ali da krenemo od izrade zakona. Ne znam da li ste čitali ostavku. Složit ćemo se da je profesor Vladimir Vodinelić jedan od najuglednijih stručnjaka u oblasti medijskog prava. Profesor Vladimir Vodinelić je u pisanoj ostavci 3. jula 2013. godine između ostalog napisao da je u radnoj grupi predat tekst nacrta zakona koji je odstupao od teksta koji je utvrdila radna grupa i koji je, kako se kasnije ispostavilo, menjan na privatnu inicijativu i intervenciju pojedinih članova radne grupe u saglasnost predsjednika radne grupe, a da radnoj grupi to nije bilo čak ni rečeno.
Pokazalo se, kako je naglasio profesor Vodinilić, da u radnoj grupi ima privilegovanih koji mogu da diktiraju privatno dogovorene izmene teksta. Drugi član radne grupe, također izuzetno ugledni profesor Saša Gajin, je rekao, prilikom rada na medijskim zakonima, a posebno na ovom, postojali su određeni problemi. Oni su se svodili na pokušaj nekih krugova koji se zanimaju za medijsko zakonodavstvo da utiču na sadržaj zakona. Oni su to pokušali neformalno i neinstitucionalno. Ne kroz rad radne grupe, javnu raspravu ili javnu polemiku. Javna rasprava mora da postoji, ali ne i da se na tajnim sastancima prepravljaju odredbe zakona. Reč je o tome da su oni koji su zainteresovani za sadržinu zakona, a to nisu samo političari, već i ljudi koji se bave biznisom u toj oblasti, niz informacija, niz podataka, verovatno ima elemenata i za vaš rad. Pa ja tu vidim elemenata za krivično gonjenje, a ne za rad saveta, ako mene pitate. Ali to je sprega između političke i ekonomske elite. I ona se u svim segmentima društva jako lepo vidi. To je za mene nedozvoljeno i za mene je to strašno. Ali, znate, mi smo svedoci najrazličitijih zakona i podzakonskih akata koji su se donosili i, naravno, onda svi stanu iza toga da je to neko zakonsko rešenje. A vi morate da vidite ko je predložio to zakonsko rešenje, ko je stao iza tog zakonskog rešenja, koja grupa je bila, zbog čega se on doneo u našoj zemlji, nikad niko nije odgovarao za loše donet zakon, a naročito ne ako je izvršio određeni pritisak ili bio ovlašćeni predlagač određenog zakona koji je posle naneo štetu Republici Srbiji. Pogledajte samo privatizacije koje su se desile, koliki broj imamo raskinutih privatizacija, kakvu pljačkašku privatizaciju smo uopšte imali, gde jednostavno nije bio cilj da neko preduzeće nastavi sa radom, da radnici i dalje rade i da žive od toga, nego je bio jednostavno pljačka za zemljištem, pljačka da se zidaju neki stanovi, tržni centri i tako dalje. Da li je ikada iko odgovarao zbog jednog vrlo lošeg zakonskog rešenja koji je dao određena diskreciona prava ljudima koji su tada bili na vlasti da prosto rade šta hoće? Pomenuli ste privatizaciju. Za 10 godina privatizovano je 56 medija u Srbiji i samog ministarstva, državni sekretari i pomoćnici ministra kažu da postoji samo jedan uspešan primer i kao primer navode Radio Srbobran. To je jedini medij u tom gradu sa dva radnika. To je porodični medij gde rade ljudi iz jedne porodice. Pitanje je koliko je taj jedan primer uspešan. Sada imamo situaciju, sredina je maja, krajnji rok za privatizaciju je 1. jul. Mi ćemo u mesec i po dana, u vreme najveće ekonomske krize, privatizovati 80 medija. Da li vama zvuči logično da postoji ikakva šansa da imamo još jedan pozitivan primer u ovih mesec i po dana? Ja sve što mogu da vam kažem, to je da meni to zvuči suludo. A zvuči mi suludo zato što u Srbiji, ako želite danas da prodate kola, teško da bi ja mogla da dam obe ruke da će neko uspeti da proda kola do kraja juna meseca. A ovde pričamo o mnogo ozbiljnim stvarima. Pričamo o tome da finansijski izveštaji nisu urađeni u skladu sa međunarodnim računovodstvenim standardima. Pričamo da imovina nije popisana. Pričamo da ne znamo kolika su potraživanja da nisu usaglašena. Pričamo da ne znamo kolika su dugovanja. Da ne znamo konzistentnost i šta će se desiti sa dugovanjima, ako će lokalna samouprava svima otpisati dugovanja ili neće. Ili će, ako se pojavi miljenik režima, njemu otpisati, a ako se pojavi neko ko nije miljenik, njemu se neće otpisati. Šta će se desiti sa poreskim dugovima? Šta će se desiti sa zaposlenima? Sa socijalnim programima, od grada do grada je različita situacija. Mi ne znamo ništa i jednostavno, za mene je to stvarno potpuno nedozvoljeno. Ali ja bih samo rekla da to nije situacija samo sa medijskim kućama. To je jednostavno situacija sa celom privatizacijom. Ako se privatizacija u Srbiji odvijala na način na koji se odvijala, zaverovati je da proleće nije stiglo u naš grad i da se sad neće desiti da za mesec i po dana sve potpuno ide. Deluje kao da je država već digla ruke od svojih medija i da će se desiti jedna transformacija da će iz državnog vlasništva da to pređe faktički u privatne ruke. Ima li političara kao vlasnika medija? Ima, ali ima ih i to puno. I to na svim stranama. I opozicionim i da tako kažem onima koji su sada u vlasti. Pa vi to baš znate, ja kad sam se pripremala
za dolazak ovde u Niš. Malo sam iščitala koji su mediji, pod čijom kontrolom, ko je upisan u registar, a za koga se misli da je iza i tako dalje, pa sam videla da imate ovaj lepezu svih od opozicionih stranaka, parlamentarnih pa do vladajućih. Ali Niške televizije nema u vašem izveštaju. Da li je to dobro za... To je slučajno, ne. Odmah da vam kažem, mi smo 50 medija smo posmatrali, izabrali, odabir je bio krajnje slučajan. Znači, apsolutno nema. Eto, ušla je televizija Vranje, nije ušla televizija Niš. Ništa tu nije namerno urađeno, prosto je bio slučajni odabir. Ali danas na sastanku u Nišu mi smo se dogovorili sa LAF-om, sa Lokalnom antikorupcijskim forumom, jeste da malo dublje uđemo u situaciju koja se dešava u Nišu i u ovom regionu i da malo bliže pogledamo šta se dešava. Ja se nadam da ću ja sa ovim svojim gostovanjima širom Srbije uspeti da na 4-5 lokacija malo produbimo ovaj izveštaj u smislu da vidimo stvarno šta se dešava životno na terenu. Političara ima, ali ako me pitate zašto političara ima, pa sigurno... A da li će ih biti još više posle privatizacije? Hoće. Mi mislimo da će ova preduzeća iz medijskog dela, da će se privatizovati tako što će država izaći, a što će ući u stvari politička elita preko svojih strini, tetki, baba, prijatelja i tako dalje. Ali zakonska rečenja predviđaju da država izađe iz medija, ali i da državne pare ne izađu iz medija, nego da ih bude još više. Pa znate, u našem izveštaju koliko je opasno ovo netransparentno vlasništvo, još je opasnije netransparentno finansiranje. Jer mi smo u ovom izveštaju pokazali da zapravo ono što boli Evropsku uniju i što svi smatraju da je glavni problem medija, to je da država izađe iz vlasničke strukture medija. Mi mislimo da to nije glavni problem. Da je glavni problem netransparentno finansiranje. I ovde smo pokazali da se radi o milionima evra koje su otišli iz državnog budžeta na različite načine, poreskim podsticajima, otpisima, reprogramima, otpisima određenih dugova, sve do privatnih medija. A ako kažemo privatni mediji, znači mediji u privatnom vlasništvu, to znači do privatnih džepova. A to znači naše pare u džepu nekog. Najtragičnije što je to Verica Barać pričala još pre 5 godina, a sada ponavljamo istu priču. Tada je bila neka druga vlast, sada je potpuno druga konstelacija snaga na političkoj sceni, ali očigledno su interesi nepromenjivi. Interesi su zajednički i deluje kao da su svi u jednom gvozdenom zagrljaju i da su potpisali određeni pakt nenapadanja. Ja bih tako i mogla da protumačim da je borba protiv korupcije krajnje deklarativna i zato mi nemamo ni sudske procese, zato nemamo ni osuđujuće, nemamo presude. Prvenstveno deluje da se radi o jednom paktu o nenapadanju. Mi nećemo tebe, a ti sutra kad dođeš na vlast nemoj nas. Vrlo zanimljiva izjava pre nekoliko dana u Večernjim novostima. Član radne grupe za izradu medijskih zakona Miroljub Radojković rekao je, citiram, za nas bi bila tragedija da se pojave novi emiteri. Privreda ne može da podnese ni ovoliko medija. Pitanje novinara je bilo, za privatizaciju medija rok je kratak, hoće li ona regulisati broj medija? Odgovor gospodina Radojkovića, jedina korist privatizacije biće upravo da se broj medija svede na razumnu meru. Koju može naša privreda da izdrži, jel? Pa naša privreda može da izdrži ništa jer mi nemamo privredu. Tako da mislim da je to opet... samo prazne priče. Ja bih volila da vidim neko istraživanje, mislim, pa da kažemo, eto, našoj privredi ne treba 1300, nego treba 300, ali to su sve prazne priče, znate, meni 1300 je mnogo, vama je malo. To, mislim, to stvarno, bez neke dublje analize, mislim da se govori stvarno onako u prazne. Evo, napravit ćemo prvi predah, pa nastavljamo priču o medijskim zakonima i izveštaju Saveta za borbu protiv korupcije, EPP Blok. Elektrolux akcija u Tehnom Medija Centru. Ugradna ploča sa 4 staklo-keramičke ringle za 21.499 dinara i ugradna turbo rerna zapremine 74 litra za 28.899 dinara. Tehnom Medija, kada vam zatreba sve od tehnike.
Exenet, najveći niški internet provider vam nudi. Najkvalitetniji optički internet. Preko 100 megabita u sekundi. Gratis 2 meseca paketa optičkog interneta i optičke televizije. U osnovnoj ponudi je preko 220 kanala. Exenet ima u ponudi i Wi-Fi internet pakete. Paket Wi-Fi interneta i IPTV-a sa preko 100 kanala za samo 1550 dinara. Najpovoljniji hosting i domeni u Srbiji. Hosting po ceni veće od 89 dinara mesečno, a naši se serveri nalaze u Srbiji. Proverite zašto je Exenet najbrži, najpouzdaniji i najjeftiniji internet provider. Exenet, Cara Dušana, 85 Niš. Živite zdravo. Alfa, beta i omega masti. Lastrega kuća časti. Novo u ponudi grupacije Lastrega. Restoran ribljih specijaliteta Mediteraneo. Ugao Dušanova i Nikole Pašića. Svakog dana od 10 do 24 sata, a vikendom do 02 sata. Naručbine i besplatna dostava na telefone 018 29 2223 i 065 290 2222. Naši dobri ukusi. Lastrega. Učinimo naše škole bezbednom sredinom za našu decu. Priču gošća Niške televizije Miroslava Milenović, članica Saveta za borbu protiv korupcije, Savet nije samo analizirao stanje, već je dao i određene preporuke. Gospođo Milenović, koje preporuke su po vama ključne koje biste izdvojili? Ovoga puta, da samo napomenem, u izveštaju 2011. dato je 10 preporuka. Tih 10 se sada nalaze apsolutno istih i u ovom izveštaju. U ovom izveštaju su 24 preporuke. Nije slučajno, verovatno. Ne, vrlo simbolično. Savet ponovo ukazuje da 24 predmeta Saveta za borbu protiv korupcije još uvijek nisu završeni, bez obzira što je premijer i vlada nekoliko puta su napominjali da su predmeti završeni. Mi očekujemo da ti predmeti budu završeni. Oni se nalaze u nekoj vrlo čudnoj predistražnoj fazi gde tužilaštvo faktički nije odlučilo šta će dalje. Ali se ne veram da je bilo u nekom koalicijonom sporazumu tamo 2012. godine da će se analizirati izveštaj Verice Barać iz 2011. Da, na krilima tih 24 predmeta ja mogu da kažem da su dobijeni izbori, borba protiv korupcije, rasvetljavanje tih 24 predmeta, da napomenem da među tih 24 se nalazi izveštaj u medijima. I da je negde decembra meseca 2012. čak premijer rekao da je taj izveštaj jako kvalitetno urađen i da će istražni organi krenuti u rad. Evo, 2015. nažalost pomaka nema. 24 preporuke o kojima mi pišemo u ovom izveštaju, ja moram da kažem da su to 24 preporuke za jedno normalno i urađeno društvo. Mi smo očekivali da će vlada Republike Srbije jednim zaključkom doneti i usvojiti te 24 preporuke i naložiti državnim institucijama da svaka u svojoj nadležnosti analizira i da to sprovede. Pa evo, dozvolite mi da neke od njih pomenem. Preporučili smo nadležnom ministarstvu, Agenciji za privredne registre i REM-u, bivšem RRA, da vrlo pažljivo izanaliziraju i da prate proces preregistracije, buduće registracije, upisa i da se uspostavi jedinstvena baza podataka koja neće biti različita i da se ispoštuje, da se krajnji vlasnik bude poznat. Mi trenutno imamo situaciju da jedno piše u Agenciji za privredne registre, drugo piše u
RRA bazi, odnosno u REM-ovoj bazi, i prosto imamo jednu vrlo veliku nekonzistentnost. Ali to nije dovoljno, znate. Vi morate pratiti ono što svi znaju. Ako svi znaju da Pera nije vlasnik, nego da je Žika vlasnik, ne može samo nadležno ministarstvo, REM i Agencije za privredne registre da čeka da neko overi ovaj neki ugovor. Prosto moraju da se pokrenu određeni postupci nadzora i kontrole, da i to bude uređeno i onako kako jeste. Ali sada i offshore kompanije mogu da budu vlasnici medija u Srbiji novim zakonskim rešenjima. I kako onda da pratimo kada do sada nismo mogli, kada nisu to pravo imale, šta nam garantuje da će sada biti bolja situacija? Pa znate, dozvolite mi da ja kao poprilično dobar poznavalac najstručniji u Srbiji ove offshore destinacije i svega, samo napomenem da u skladu sa Zakonom o sprečavanju pranja novca i finansiranju terorizma, takve kompanije ne mogu da otvore poslovni račun u banci. U skladu sa ovim zakonom moraju da izdefinišu ko je zapravo vlasnik. Znači, ako je to poznato poslovnoj banci, dozvolite da određenim aktima možemo da uredimo da bude poznato i široj javnosti. S druge strane, postoji isto zamena teza da je vlasništvo u offshore kompanijama nešto normalno za Evropu i nešto što je potpuno prihvatljivo i tako dalje. Pa znate, pitanje je šta mislite, a šta pišete. Jer radi se o tome da nije stvar da li vi imate na offshore destinaciji registrovanu firmu. Prvo pitanje je i na kojoj destinaciji imate. Da li ta destinacija razmenjuje određene podatke sa finansijskom obaveštenoj službom vaše zemlje. Ako vaša zemlja nema takvu mogućnost, onda smo mi u problemu. Jedne Sjedinjene Američke Države, jedna Velika Britanija, jedna Nemačka, jedna Francuska, naravno da nema problem u razmeni podataka i da nju ne brine kada vidi određeni podatak. A kakva je situacija kod nas? Pa kod nas je tužna. Jer uzmimo da, ja pretpostavljam, da dobro sarađujemo sa Ruskom Federacijom. Pa ako ne znamo ko je vlasnik ruske firme koja je kupila Politiku, dozvolite mi da onda imam, da izrazim veliku bojazan da sutra za Kajmanska ostrva, Bahame, Bermude i ostale stvari baš neće biti toliko podataka i toliko raspoloživih informacija. Mi se zalažemo za transparentnost. Zalažemo se za transparentnost svih podataka, pa eto i podataka o vlasništvu, a mislimo da je to neobično opasno za ovaj sektor kakav je medijski sektor. I to su naše, da tako kažem, preporuke. Nažalost, u situaciji smo da vidimo da evo već koliko 4,5 meseca od primene ovih medijskih zakona teče slabo postupak pre registracije u Agenciji za privredne registre, a postoji neka zabuna ko treba, koje podatke, na koji dan i šta. Nama prosto ne možemo da verujemo da na početku pripreme te preregistracije ponovo postoje određene nejasnoće. To smo mi i pisali u ovom izveštaju, na to skrećemo i pažnju. Prosto izgleda kao da neko neće da čuje. To je po pitanju registracije medija. Dok do avgusta je rok, je li tako, za upis u registar medija? Jeste, i onda će vrlo verovatno nekog tamo 15. jula da izađe neko uputstvo i onda ćemo mi kao po starom dobrom običaju u skladu sa tim uputstvima da radimo. To je, ja mislim da je to stvarno neprihvatljivo. Jedan deo preporuka se odnosi na Ministarstvo finansija i Poresku upravu da uskladi zakone da nema toliko diskrecionih ovlašćenja ministra finansija, jer ako ministar finansija ima toliko diskrecionih ovlašćenja, svako diskreciono ovlašćenje... Kako je to do sada izgledalo u praksi? Pa u praksi izgledalo tako da običan čovek za poreski dug gubi kuću, da običan čovek njemu ide kamata i dolazi vam opomena da dugujete 500 dinara. I izvršitelji rade svoj posao. Gotovo je neverovatno da imate firmu koja može da ima 100 miliona dug. Prosto se pitate, pa kako je moguće, kako je ona stigla do 100 miliona, a ja ne mogu stignem do 2000 dinara. Pa vrlo lako, ako ste politički... Korektni, što bi se rekli. U ovom konkretnom slučaju mi smo pisali o Pinku i pisali smo o tome da je taj emiter dobio reprogram za ogroman poreski dug, za koji, da odmah bude jasno, je krajnje nejasno kako je narastao do tih užasnih razmera, jer to izgleda da se godinama nije plaćalo.
A onda smo u analizi koja je bila na duga i u krštanju određenih podataka došli do zaključka da on ne plaća po tom reprogramu. A zakon kaže ako propustite jednu ratu, ceo dug vam dospeva. Pa njemu nije dospeo ceo dug, čak je dobio još jedan poklon, a taj poklon je dobio novi reprogram kad smo mi počeli da čačkamo šta se dešava sa reprogram reprograma. Reprogram reprograma. I šta je još interesantno, u tom novom reprogramu reprograma dobio je veliki grace period i opet povoljnosti koje neko drugi nije imao. Kad smo počeli da se dopisujemo sa poreskom upravom, koliko još poreskih obveznika je takav reprograma dobio, kako je moguće da nije došlo do plenidbe određenih sredstava, dobili smo, oni su se pozvali na član zakona koji daje diskreciono pravo ministru da to odluči. Znači, svi smo jednaki pred zakonom, samo su neki jednaki. Pa neki su, da, neki su u malo boljem položaju nego mi ostali, ako diskreciono to odluči ministar financija. I kakva su tu vaša ovlašćenja? Vi utvrdite sve te nepravilnosti i šta dalje? Pa naša ovlašćenja su da skrenemo pažnju onome koga savjetujemo. Vi ste savjet. To je vlada Srbije. I šta vlada kaže kada vi sve to iznesete? Vlada gromoglasno ćuti. I to nije jedina vlada koja gromoglasno ćuti. Sve prethodne vlade su volele savjet samo na papiru i najviše su volele da ugase savjet, da stave svoje članove i da se onda diče da je savjet dobar. Mi smo kao i kurije oko u cipeli. Ali, znate... Agencija za borbu protiv korupcije? Ona je drugo. Ona je nezavisno telo koje se bavi sukobom interesa, kontrolom imovinskih karata političara, koja se bavi finansiranjem političkih partija. Ona ima svoje mesto u društvu i ona je potpuno... Da li sarađujete i kako sarađujete? Pa sarađujemo, naravno, i to je u okvirima u onim u kojima možemo. Zajedno smo čak proslavili dan borbe protiv korupcije 9. decembar, gde smo mi dodelili nagradu Verica Barać, Radio Beogradu 1 emisiji Talasanje. Savet za borbu protiv korupcije, odnosno i sudstvo, bi trebalo da bude ta nezavisna grana vlasti. Kako sarađujete sa njima? Reaguju li oni na vaše prigovore, tu i tužilaštvo? Znate šta, pravosuđe ne postoji u Republici Srbiji. Ko misli da postoji, on... To je jako teška izjava. Jako značajna konstatacija. Pa ono ne postoji, ono je devastirano. Imali smo reformu. Prvom reformom, pa reformom reforme, pa reformom reforme i tako dalje. Ono jednostavno ne postoji. Znači, nema pravne sigurnosti? Nema pravne sigurnosti, jer da bi bilo nezavisno... I šta sada da kažu građani Niša? Kako građani Niša da reaguju? Pa bilo koji građanin, jer znate kako, da bi bilo nezavisno pravosuđe, ono mora da ima nezavistan budžet. Ako ono nema nezavistan budžet, onda o kom mi nezavisnom pravosuđu pričamo? I stalnost sudske funkcije. Sećemo se, reforma sudstva je bila... Reforma za reformom. Prvo skinete sve, onda sve vratite. A ne znate po kom kriterijumu ste skinuli sve, onda ne znate po kom kriterijumu ste vratili sve. I svi se trude da budu što poslušniji kako bi ostali. Imate Ustavni sud koji se najviše trudi da ne donese odluku kada treba da donese odluku, znači da odugovlači određene odluke. Imate situaciju da... Pa evo i mi se sada plašimo da od ova 24 predmeta gotovo polovina će da zastari. To je najunosniji sport ovde. Vi nemate situaciju u kojoj će neko da kaže ja sam oslobođen. Da, oni misle da su oslobođeni tako što su predmeti zastareli. Tako što se do momenta kad će da zastare drže po fiokama u nekakvim suludim fazama predistražnih postupaka. Tako da ja možda je konstatacija previše jaka, ja sebi... dajem tu slobodu kao članica Saveta za borbu protiv korupcije da tako nešto izjavi. Da se vratimo medijima. Formiraju se i na republičkom nivou od strane ministarstva i na lokalnom nivou komisije. E sad su tu različiti stavovi, pa recimo predsednik opštine Bujanovac, Nagip Arifi, kaže, smatra da će to biti izvor korupcije. U komisije članove delegiraju novinarska udruženja. Sad se i tu dešavaju neke čudne stvari. Mi imamo recimo Sindikat novinara Srbije koji nema pravo da da člana komisiji, iako je brojni od nekih drugih udruženja koji to pravo imaju, pa imamo da u zakonu ne postoji vremenski limit dužine trajanja nekog udruženja koje bi dalo članove komisije, pa se to podzakonskim aktima postavljaju neki stroži kriterijumi. Da li je to dozvoljeno u jednom demokratskom društvu? Ja ne znam šta da vam kažem za ono što se dešava sada. Sigurno je da nešto dobro nije.
Ono što znam, analizirali smo radove komisija i rad komisija u prethodnim godinama i ono što smo primetili to je aktivna participacija ekonomske i političke elite koja je na vlasti. I to je svuda, na lokalnom nivou, na pokrajinskom nivou, na republičkom nivou. Ovaj izveštaj je mogao da bude toliko nezavistan politički, znači kad kažem nezavistan politički, znači da ne bude da je on usmeren ka, da tako kažem, kritici aktuelne političke partije koja je trenutno na čelu države. To zadovoljstvo da možemo da budemo nezavisni dala nam je politička opcija koja se nalazi u Vojvodini. Znači svuda i u Vojvodini i na lokalnom nivou gde je neka druga politička opcija, vi vidite konstantno iste stvari. Pa to je pitanje isto i sa javnim preduzećima, apsolutno identično kao kada pričamo o komisijama. Imate partijske poslušnike i što je još gore, nije problem da li je neko član neke političke partije, pitanje je da li je stručan. Pitanje je da li je stručan, da li to za što treba da odluči, da li će odlučiti pod punom odgovornošću, sa punom, kako bih rekla, sa punim znanjem onoga što radi. Ali mi, nažalost, živimo u društvu u kome reči, moral, čast, znanje su prosto kao da sad pričamo o dinosaurusu. Evo, juče smo baš dobili informaciju. Opština Malo Crnić. Jeste. Nije veliki novac, ali novac raspodeljuje član komisije koga je delegiralo novinarsko udruženje, a čovek je vlasnik medija. Kako to da objasnimo? Ja nemam tu šta da kažem. Znači, nemam šta da dodam. Uopšte, osim, znači, kaže, član komisije u sukobu interesa. Znači, to je najblaže rečeno. Znači, ako vi mislite da je moralno i časno da budete član komisije i da raspodelite pare svojom mediju, ja stvarno nemam šta da dodam. Mi onda stvarno živimo u jednom potpuno rasturenom društvu. Idemo na još jedan EPP blok, pa nastavljamo razgovor gošća NTV-a Miroslava Milenović, članica Saveta za borbu protiv korupcije. Živimo u gradu u kome bez obzira na brige i probleme na svet gledamo sa nadom i verom. A u našem komšiluku se nalazi poliklinika od koje uvek očekujemo najbolje. I kada se radujemo novom životu, kontrolišemo srce ili radimo ultrazvuk. Savremena laboratorija, najnovije dijagnostičke i terapijske metode, ekspertska briga za vaše zdravlje, komfor i ljubaznost naši su zaštitni znaci. I tako punih 20 godina radimo u službi vašeg zdravlja, vaša Poliklinika Panajotović. Dušan brend, jer dame to već znaju. Kolekcija koja će muškarce ostaviti bez daha. Na poznatoj adresi. A zbog velikog interesovanja, novo u ponudi. Garderoba za decu, Dušan Kids. Uživajte u kupovini uz prepoznatljiv kvalitet i bogat asortiman. Dušan brend za decu. Dušan brend za celu porodicu. Trenkić, plastična hirurgija. Profesor dr. Srbobran Trenkić. Plastična, rekonstruktivna i estetska hirurgija. Savremene metode do savršenstva. Telefon 018 255 341. Bulevar Zorana Đinđića 10. Novo, diskont Vik Palilula, preko puta Donine Česme. Prehrambeni proizvodi, veliki izbor pića, kućna hemija, kozmetika, sve što vam treba na jednom mestu po diskontnim cenama. Episkopska 34. Učinimo naše škole bezbednom sredinom za našu decu. Zdravlje je jedina dobitna kombinacija. Prizma Kragujevac. 034-330-200. Nastavljamo priču o medijskoj reformi, o efektima novih medijskih zakona, ali i o korupciji. Ustavni sud se 2012. i 2013. godine izjašnjavao o inicijativama Asocijacije nezavisnih elektronskih medija. Na čelu ANEM-a tada je bio
aktuelni državni sekretar Saša Mirković. I Ustavni sud je donao dve jako značajne odluke. IUZ 25/2011 je postupak jedan bio i IUZ 27/2011. Da li ste upoznati, gospođo Milenović, sa tim postupcima? Da, jes. Znate koje su odluke? Da lokalne samouprave imaju pravo da budu osnivači medija, a da saveti nacionalnih manjina to pravo nemaju. A u zakonu potpuno drugačije. Kako je to moguće? Isti čovjek je pokrenuo inicijativu, dobio odluke Ustavnog suda. Da li to samo potvrđuje one reči od malo pre vaših da pravosudni sistem zaista ne funkcioniše? Pa ne funkcioniše, a vrlo verovatno i pokazuje da određene interesne grupe imaju svoj zadatak. Nemam šta da dodam, stvarno ne bi imala šta da dodam. Što se tiče ovih spornih privatizacija, Evropska unija je insistirala na rešavanju tog problema. Započinjemo pregovore o pristupanju Evropskoj uniji, bit će oko svih poglavlja puno priče i o korupciji. Od ovih spornih privatizacija, jedna od njih je i medijska privatizacija kompanije Novosti. Dokle se tu stiglo? Ni dokle. To je najbolje. U izveštaju pišemo o tome i pišemo da smo dobili obaveštenje iz tužilaštva u kojoj fazi se nalazi postupak, da je saslušano na stotine svedoka. Kada smo ponovili naš zahtev i upitali o tih na stotine svedoka da li je saslušan Milan Beko, rečeno je da nije, ali da je u planu. Tako da nemam ni tu šta da dodam, osim da ćemo mi pratiti šta se dešava sa 24 privatizacije i da očekujemo da se probude i da počnu da rade svoj posao. Mogu jedno lično pitanje? Da. Da li je i koliko je teško u Srbiji boriti se sa ovakvom maždajom sa toliko glava? Koliko je to opasno? Kako se vi osjećate lično? Ja se kod vas osjećam prijatno. Ne kod mene, nego generalno kada znate da se borite protiv izuzetno moćnih ljudi. Verica, da li vam je Verica Barać, vi ste objavili kao dokument izveštaj saveta iz ove godine. Kome ste posvetili taj dokument? Verici. Verici sa ljubavlju smo posvetili ovaj izveštaj o medijima kao nastavak onoga što je ona uradila. Ja sam dugo godina radila sa njom i privatno sam bila... Vi ste radili na izveštaju 2011, je li tako sa njom? Da. I privatno sam bila bliska sa njom. Pa ne znam šta da vam kažem. Ako me pitate da li se plašim, ne plašim se. A ako me pitate... Kako ćete sačuvati zdravlje, možda bolje pitanje? Da, pa dobro, to je sad pitanje, to je interesantno pitanje i o tome bi se dalo diskutovati. Ali znate, kada vam roda omaši za par hiljada kilometara, teško je uopšte živjeti u Srbiji. Tako da ja ne mislim da je meni nešto teže od onoga ko treba svom detetu da trešnje kupi na komad. Tako da mislim da je generalno u Srbiji poprilično teško živjeti. Treba pomenuti i ostale hrabre ljude koji rade i koji su radili na ovom izveštaju, to su svi ostali članovi saveta, ali ljudi van saveta, Snežana Milivojević, Ana Stevanović, Anđela Milivojević, Ivan Ninić. Jel treba još nekog pomenuti? Jeste, to su najbliži saradnici koji su bili van saveta. Tome treba dodati i administrativno-tehničku pomoć koju ima savet. I odista mi se stvarno trudimo da sa jako malim kapacitetima, a da ne pričamo o sredstvima koje imamo, sami uradimo što je više moguće izveštaje i da otvorimo što je više tema. Čini mi se da mi u Srbiji vrlo često vrednost nekoga i značaj nekog čoveka i nekog dela shvatimo nakon njegove smrti. Da li smo tek sada shvatili značaj onoga što je radila Verica Barać? Pa mi smo odavno znali značaj onoga što je ona radila. Ono što je strašno, to je da je možda vladajuća politička elita bila naterana da shvati njen značaj, ali moram da kažem da sam razočarana, ja sam mislila da su razumeli značaj, da će taj značaj iskoristiti za dobrobit pre svega građana života, građana Srbije, da će se određene korupcionaške priče završiti. Sada se plašim da su to bile samo deklarativne izjave i da je njeno ime samo iskorišćeno, a ne shvaćeno. Jedno hipotetičko pitanje. Kada bi vam dali vlast, ne neograničenu, nego vlast u skladu sa Ustavom, koja bi bila vaša prva tri koraka u borbi protiv korupcije koju biste uradili? Onako,
nedvosmislen. Pa prvo da vam kažem, ja sam veliki protivnik bilo kakve neograničene vlasti. Drugo, protivnik sam bilo kakvih diskrecionih prava. Ja se ježim od diskrecionih prava i duboko ne mogu da razumem ljude koji uživaju u diskrecionim pravima. Drugo, pa ja bi u segmentu onoga što znam i što radim, odmah bi krenula u nakrsnu proveru prihoda i imovine. Poreklo imovine. Jeste. To je sad kao poreklo imovine, ali u nakrsna provera, znači imovine i prihoda, za mene je nezamislivo da vi kupite nova kola, džip, sasvim sve jedno, da dođete da ga registrujete u jedan državni organ u Ministarstvu unutrašnjih poslova, a da zapravo drugi državni organ, Poreska uprava, nema pojma i da vi niste uopšte platili porez na ukupan prihod građana. To je meni prosto nezamislivo. Mi u takvom društvu nejednakosti i jednom duboko nepravednom društvu živimo dugi niz godina. To je za mene stvar koja bi prvo trebala da se uradi. Drugo šta bi trebalo da se uradi, ja mislim da bi morale ozbiljno da se preispitaju sve privatizacije i sva javno-privatna partnerstva. Znači, tu mislim na najrazličitije ugovore koji postoje, neki krovni, državni ugovori i tako dalje, koji su svi obavijeni velom tajne. I u sklopu toga bih rekla da bih transparentno objavila sve ugovore koje je zaključivala država u proteklih nekoliko desetina godina. Nije to sada samo cipela ove vlasti. Ova vlast je samo obukla cipele prethodnih vlasti i sad se osjeća vrlo komotno u njima. I ono što bih isto uradila, to je da na svim nivoima se obelodanjuje trošenje novca i edukovala građane da znaju da kada se troši novac iz budžeta lokalne samouprave, Republike, da to nije ničiji novac, to je njihov novac. To je novac koji uskraće njima za lečenje, njima da budu bezbedni, njihovoj deci da bolje uče. To su neki sistemski problemi, ali postoje problemi i u svesti ljudi. Vrlo često ljudi kada krenu kod lekara nose neke kese, neke poklone, ne shvatajući da je to mito. Kako da to promenimo? Nedavno nam se javio jedan gledalac koji je pohvalio jednog lekara koji kaže ne prima ni žvakaću gumu i prosto se čovek iznenadio za nešto što bi trebalo da bude kao najnormalnija praksa. Pa nažalost, mi živimo u takvom društvu već dugi niz godina. Korupcija je stil života. I, nažalost, smo u takvoj situaciji da ako ne odnesemo viski lekaru, da se mi osjećamo loše, a da se ne osjećamo loše što ga nosimo. Iako on prima platu za svoj posao. Pa jeste, ali znate, prosto edukacija je potrebna, ali ne možete da krenete odatle. Ne možete da krenete od 10 evra mita saobraćenoj policajcu. Ja ne kažem da to nije problem. To jeste problem i to mora da se rešava. Mora da se rešava isto tako i problemi korupcije u zdravstvu, u sportu, u obrazovanju. Naravno da su to sve vrlo važni aspekti društva i problemi, ali prosto riba smrdi od glave. Vi morate krenuti od velikih slučajeva, od sistemske korupcije, znači ne kažem da mali slučajevi nisu važni, ali prosto morate dati primer i krenuti od velikih stvari. Država treba da da primer u velikim stvarima, ali postoje primeri koji su i negativni na lokalnom nivou. Uzbunjivači vrlo često kada prijave korupciju prođu pravu golgotu. Jeste, i ono što je strašno da vi imate uzbunjivače koji kažu da sam znao da je ovako, više nikada ne bi to uradio. To je najtragičnije. To je tragično. To u stvari pokazuje u stvari u kakvom mi društvu i kakvoj državi živimo. Donesete neki zakon radi zakona, a onda u suštini imate jednu golgotu za čoveka koji bude, pa hajde da kažemo tako, koji bude Don Kihot koji veruje u neke ideale. To je stvarno strašno. Mi u Savetu smo toga duboko svesni. Ono što nas brine, to je što ne vidimo promene na bolje, što prosto i kad stagnirate 4 godine, to znači da je gore, to ne znači da je isto. Ako građani žele da prijave korupciju, da li je to moguće da učine vama ili treba da se obrate lokalnom antikorupcijskom forumu i kako vi sarađujete?
Pa, znate šta, postoji puno načina da se to uradi. Znači, možete vašem LAF-u, možete Agenciji za borbu protiv korupcije, možete naravno i Savetu za borbu protiv korupcije. Ono što ću ja sada reći, meni je vrlo neprijatno da to kažem, ali svaka od ovih tela nabrojanih ima ograničene resurse za postupanje. To ne pričam prvenstveno zato da bih demoralisala one koji treba da to prijave, prvenstveno zato što ja prva stvarno dajem sve od sebe u ovoj borbi protiv korupcije. Savet vrlo ozbiljno pristupa svakoj predstavci koju dobije i odmah da vam kažem, gotovo svi naši izveštaji su rađeni na bazi predstavke građana. Mi jako pažljivo slušamo, kao što smo slušali i vas prošle srede u Medija centru kada ste pričali upravo o raznim lobističkim grupama koje su učestvovale u donošenju medijskih zakona. Mi to nismo znali, ali smo vas čuli i krenuli smo da i to radimo. Hvala vam na tome, jer javni interes bi trebalo da je isti u Beogradu i u Novom Sadu i u Nišu. Vi znate da u novim medijskim zakonima u članu 13 stoji da u Beogradu mora da postoji najmanje 2 kanala radio televizije Srbije, najmanje 3 kanala radio Beograda, ne radio Srbije, da u Novom Sadu mora da postoji najmanje 2 kanala radio televizije Vojvodine, najmanje 3 kanala radio Novog Sada, a naš radio Niš, koji je bio najstariji, koji je bio stariji od Novosadskog radija, je ugašen. Takva sudbina, nažalost, preti mnogim drugim medijima. Južno od Beograda će građani imati obavezu da plaćaju isti iznos pretplate kao građani Novog Sada, a u Novom Sadu je nedavno otvoren 4. kanal Novosadskog radija koji ćemo i mi finansirati. Kako to da mi shvatimo? Ja nemam uopšte Mi slabo lobiramo odavde sa juga. Ja nemam odgovor na to, to odmah mogu da vam kažem. Ne samo da nemam odgovor na to, nego duboko se zalažem za decentralizaciju i duboko verujem i u transparentnost trošenja budžetskog novca i u decentralizaciju i u to da je svaki građanin podjednako važan bez obzira gde živi. Voleo bih kada bismo se mi na jugu Srbije tako osjećali. Ono što za sam kraj razgovora želim da vam kažem, neko vaše lično iskustvo sa Vericom Barać, ona je bolovala od teške bolesti, kakve vam je poruke uputila, kojim putem da nastavite, verovatno vam je dala i neke savete? Pa znate kako, ona jeste bolovala od teške bolesti, ali to borila se do kraja. Jeste da prizna ni sebi, ni svojim prijateljima. Ona je bila borac i čak posljednji put kad smo se nas dve videle, nas dve smo pričale o izveštajima i o budućem radu. A to znači da rad, svako onoliko koliko može treba da doprinese i da ne čeka da neko drugi uradi posao za njega. Rad i poštenje. Kada kažem rad, onda moral, poštenje i čast se pretpostavljaju, o tome ne treba da se priča, ali u ovom društvu kad-kada vredi ponoviti da treba razmišljati i o tim stvarima. Ne mogu da vas pitam, otvorili ste neki dokument, o čemu se radi, možda ste želili da to pomenete, a ja nisam vas pitao. Ne, stoji mi na zakonu o privatizaciji, sasvim slučajno. Sasvim slučajno. Bilo mi je zadovoljstvo da večeras razgovaram sa vama i veliko vam hvala što ste danas bili u studiju Niške televizije. Molim. Poštovani gledalci, dakle, pričali smo o problemu korupcije. To je neiscrpna tema, tema koja muči sve nas. Borba, život je borba. Borba traje, borite se. Hvala vam što ste bili uz NTV. Doviđenja.